Dragi naši gledaoci, gledate Rano jutro. Sa mnom je ovog ranog jutra Jelena Ranković, novinar, ali nećemo da kažemo samo novinar, nego i urednik jednog časopisa, pisac, žena koja voli da putuje, žena ljubitelj sporta, nekako više stvari u jedne žene, je li tako? Pa jeste, hvala na ovakoj lepoj najavi. Uvek je teško da čovjek sebe svede na jedno zanimanje, posebno ako si radoznao. Ja ne znam, volim da kažem da sam putnik, pa onda sve to uključuje i pisanje, i fotografija, i druženje s ljudima, svašta nešto. Nekako, evo da se vratimo, kažem opet, žene sportiste. Može žene sportista i u samom startu nekako i putuju puno i menjaju sredine i samim tim se lakše naviknu da se prilagođavaju putovanjima i drugim sredinama, složit ćeš se? Pa složit ću se, ali ja sam malo, temperament mi je drugačiji, pa onda ja ne čekam svog muža da njegovo vreme i njegovo putovanje, ja to sama organizujem kad imam vremena, pošto više nisam u novinarstvu, više nisam urednik, imam dosta slobodnog vremena koje uglavnom trošim i na putovanje. Da. Hajde da kažemo nešto. Mi ovdje imamo jednu lepu knjigu, Prohujelo sa Košavom, ali takođe o čemu se tu radi, da kažemo ukratko, jer nešto novo nam spremaš i nešto novo je u pripremi, je li tako? Da. Pa ja sam tu knjigu, to je već 2011. stara je knjiga, a mada knjige nikad ne zastarevaju. Nikad nisu stare, da. Nemaju rok upotrebe, na sreću. To je bio moj mali izlet u knjige, u književnost, da vidim da li ja to mogu i knjiga je doživjela veliki uspeh, Lagunino izdanje, tri izdanje je doživjela. Tako, prosto sam bila iznenađena i srećna i videla da ja to umem i mogu. I pišem sada već možda nekoliko godina jednu knjigu, ozbiljno radim na njoj i nadam se da ću uskoro da izađe. I mi se nadamo da onako što kažu propratimo to. Kaže mi također, Jelena, što se putovanja tiče. Bio je to Bliski istok, mnoge zemlje. Nekako, gde si se najviše zadržala i šta ti je onako omiljeno, koja zemlja? Da, pa mislim, ja najviše volim Aziju, moram da priznam. To je jedna nepresušni izvor inspiracija i radosti i lepote i toliko je drugačije od nas. I uvek gde god da odem, uvek različite su zemlje. Lepo je nekad i te različitosti upoređivati od jednog sterilnog Japana, gde je sve pod konac i sve je uredno, do Indonezije, raznih ostrva, Mijamara. Eto, prosto Azija je nešto što ja volim, jer ja volim malo tu neku dozu nadrealizma koju u takvim zemljama možete da sretnete. Da, rekli ste Japan. Da li je Japan stvarno tako potpuno drugačije normalno od Kine, iako to je jedan azijski narod, ali da li je Japan stvarno tako poseban? Pa jeste. Zaista, oni se razlikuju od celog sveta. Ljudi kažu planeta Japan, čak i u okviru Azije su različiti od drugih u dobrom smislu. Ja uvijek zapravo kad odputujem volim da vidim šta je to dobro, šta to mogu da naučim od tog naroda. Kod Japana mi se dopalo jako poštovanje ljudi prema drugim ljudima. I mislim da bi... Kad bi mogla, ja bi Japan kao destinaciju za obaveznu ekskurziju za našu decu uvela kao da vide. Čime ste se vi bavili u Japanu? Pa sad u Japanu uglavnom sam putovala i malo obilazila, fotografisala, ali ono što bih voljela da kažem što je kao moj mali projekat jeste u Mijamaru u Aziji. Ja sam poželjela da tim ženama poklanjam krmine. Pozvala sam ovdje na svojoj Facebook stranici i na svom blogu žene koje žele da učestvuju u svemu tome i nevjerovatan broj ljudi se javio. Žene su rekle da ako one ne mogu da putuju, vale da eto, njihov karmin otputuje i obraduje neku ženu. I ja sam, pošto se bavim fotografijom, to mi je bio savršen način da i upoznam te ljudi, da napravim živopisne fotografije, da vidim zapravo kako one žive. I to se tako proširilo i u Indoneziji i na jednom ostrvu i onda su me prozvali Lipstick Woman, žena koja poklanja krmine i toliko su bile divne, htjele su da učestvuju u fotografisanju, pa su onda tako bile maštovite sa cvećem i školjkama i sa onim što one imaju. Da, kako žive žene u Japanu? Kakve su to žene? Pa dobro, vi sad pričate o Japanu, ja govorim o Indoneziji. Da, u Indoneziji, da. Pa ako ćemo o Japanu, poprilično, ja volim tu uvek da nalazim neku nit koja povezuje sve žene.
I mislim da mi sve žene sveta imamo iste probleme i iste radosti. To je, ne bih mogla da kažem sad kao šta izdvaja Japanke. Ono što je interesantno kod njih jeste da one ne pokazuju mnogo emocije, takva im je kultura, ne otvaraju se, ne govore priče, ne pričaju priče. Ali ako je neko sa zapada, onda su mnogo slobodniji, posebno ako govore engleski, onda će da vam kažu svašta i da otkriju. I interesantno mi je bilo kada sam se našla u društvu nekih žena koje su ogovarale muževe. To je bilo simpatično. Kao i svuda. Kao i svuda, da. Eto, ja kažem, ne razlikujemo se mnogo. Jeste, a što se Indonezije tiče? Pa Indonezija je jedna velika zemlja, zaista inspirativna. Svako ostrvo, ljudi uglavnom znaju za Bali, ali Bali je najpuno turista. Tako da ima mnogo manjih ostrva gde nema, gde možete zaista da vidite kako oni žive. Postoje ostrva gde i dalje možete da platite koliko imate, gde će vam, čak i da ako zakucate na vrata, gde možete da prespavate kod nekoga. Mislim, ja sam avanturista, pa to je način putovanja koji mene zanima. A posebno ta egzotika, znači Indonezija je prepuna plaža, lepih, interesantnih ljudi. Oni su različiti, mnogo, puno ih ima, mislim 18.000 ostrova, tako da svako ostrovo je za sebe priča. Ali je lepo, eto, odeš na kraj sveta i negde, iako ne govorimo isti jezik, sporazumevamo se i smejemo se i budemo lepo. Stiče se utisak da su ljudi u Indoneziji onako dobronamerni. Da vole kada vide turiste, da im je to nešto drugačije, da žele da im pokažu svoje recepte, svoja pića, veliki izbor tamo voća, nekako egzotičnog. Čini mi se po slikama, nisam imala priliku da odem. Da, pa ja mislim da svuda ako odeš otvorenog srca sa osmehom, svi ljudi vole turiste, vole da upoznaju nekog ko nije iz njihovog kraja i oni ne znaju ni gde je Srbija, većina. I prosto zaista se ljudi dele na dobre i loše ljude, gde god da si. I interesantno je da stvarno postoji pravilo da što manje ima, to više želi da ti da. Neretko mi se dešavalo da hoće da me počaste svojim ručkom ili nečim bananama, ono što on ima. Što je lepo, što je interesantno. I ja u ovoj moj knjizi koju pišem, ti ljudi zaista svi postoje. Priča o jednoj ženi koja putuje po svetu i ja sam stvarno sve likove koje sam sretala ubacila u svoj roman i oni to znaju i raduju se i šalju tako s vremena na vreme poruke, ja si završila, šalju dobre misli. Divno. Kakva je to hrana koju oni jedu, recimo u Indoneziji? To je puno voća, povrća? Pa da, ja moram da priznam, moja omiljena hrana je japanska. To nije isto, odmah da kažemo, to nije isto što i kineska hrana. Nije. Pa Japanci su svoju ishranu doveli do savršenstva. Zaista najčistija, najjednostavnija, ali za mene najukusnija. Oni je prave sa puno ljubavi. Ne kažem da kinesku ne prave sa puno ljubavi, ali prosto ja najviše volim japansku, vijetnamsku hranu. Ja mislim da sam ja jedna od retkih koja uvek nabaci koji kilogram više u Japanu, pošto su porcije manje. Da, ali zanimljivo, oni su uglavnom nekako niski, ali uvek vitki Japanci. Pa da, mislim da jedu zdravu hranu, da jedu dosta ribe. Pirinač, riba, povrće. Da, i oni dosta vežbaju, kreću se, prosto neguju jedan zdrav način ishrane. Ne znam, kažem recimo za Vijetnam, meni se njihova hrana dopala. Indonežanska nije moj favorit, ali dosta pirinča, povrće, jaje. Nekad je i šokantno kad odete u restoran pa naručite neko jelo pa dobijete, na primjer, piletinu sa sve glavom. Što je za nas, za njih je to normalno, a nama nije uobičajeno. Drugačija je kultura. Što se tiče nekako ovako spoljašnjeg sveta, životinskih vrsta, takođe sigurno u Japanu postoji puno tih prirodnih rezervata i nekih životinskih vrsta koje su sačuvane do danas. Pa, meni jedan od najlepših dana u životu, moram da kažem, jeste bio obilazak džungle na Šri Lanki. To je, sad ja se stalno motam po glavi gde je Japan je divan, ali nije samo to. Znači da kažem da na Šri Lanki recimo mnogo je lepo, ti čekaš da se džungla otvori ili ima radno vreme, to je nacionalni park, i sediš u nekom džipu i čekaš polako i sunce polako izlazi i ti počinješ da čuješ zvuke džungle i prirode koje se budi. I onda kreneš i onda zapravo svi smo tamo otišli da bi videli leoparda.
I onda vidiš tako slonove i sve to oko tebe. Te životinje nisu zatvorene, nisu? Ne, to je nacionalni park, oni žive na jednoj ogromnoj površini, turisti mogu samo iz džipa da ih gledaju i da slikaju, zabranjeno je izlazak, zabranjeno je. I to su recimo neke fantastične stvari, ja kažem, najlepši dan u životu je kad je leopard prošao pored mene, tako prosto nestvarno i mnogo lepo. Onda recimo u Indoneziji kad sam bila na jednom ostrvu, pored mene u jednom bungalovu su bili momci sa Yale univerziteta koji su radili doktorat i koji su izučavali prašume Indonezije 4 meseca. Jedan je bio za ptice, jedan za gmizavce i njihova soba je bila puna zmija i mi smo svaki čas, svako jutro imali čas anatomije. Ja volim takve stvari, meni je to interesantno i prosto volim kad vidim da neko nešto voli. A taj svet životinje koje tamo žive, nekako oguglaš i na majmune, na Tajlandu, na primjer, majmuni te bude svako jutro, znaš tačno koja je familija dobra, koja nije. Jeste, i sada je nekako sve više i više, govorili smo o Baliju, ali i o Tajlandu. Tajland je jako popularna destinacija kod naših ljudi, pogotovo u zimi. Kakva je klima? U stvari, na Tajlandu je najbolje otići negde tamo u januaru, februaru, tada je onako njihovo leto. Jeste, pa mislim da Tajland poseti dnevno, ja mislim oko 40 miliona ljudi, zaista turisti iz celog sveta. S jedne strane je to dobro za ljude, a s druge strane, ko ne voli taj masovni turizam, malo nekad može da bude gužva jednostavno, da. Sa Tajland ima neke zone gde kad je leto kod nas, kod njih je kišna sezona, ali opet ima delova gde i nije kiša. Ali svakako je najlepše kad je ovde hladno da odeš tamo, da se sunčaš. Isto je jedna predivna zemlja sa divnim ljudima, ali koja je tako duboko u turizmu. Ja više volim malo alternativne mesta i recimo i taj Tajland, ja dosta stvari što je nekako kao da mora da se vidi, nisam želela da odem da vidim ili ne želim da vidim kako ljudi staju na kornjače i slikaju se s njima, jašu slonove, prosto ne sviđa mi se to. Ja, na primjer, često po džunglama imate te bungalove gde zaista majmuni u prirodi su tu. E sad, to možda nije za svačiji ukus. Jeste, ali prosto su te životinje nekako u svom slobodnom staništu i srećnije nego životinje koje su eksploatisane u stvari zbog novca. Što je jako tužno. Ali hoću da kažem, na primjer, ti majmuni, ja sam prvi put u životu googlala šta da radim kad me opkoli čopor majmuna i to je meni bilo smešno, ali stvarno... A da li se to stvarno može desiti? Evo ja sad onako razmišljam, u prirodnom rezervatu smo i prosto ako nismo u džipu i mi u Srbiji ne možemo da vidimo većinu tih životinja, možemo eventualno da vidimo vuka, ne znam, sad čula sam da na Tari više čak ni medvedi se ne pojavljuju, toliko često pre su se pojavljivali. Ajde da kažemo da nam je najopasnija životinja koju možemo da vidimo medved, mislim jeste opasna, ali to su nekako divlje životinje, leopard, tigar, neki majmuni, postoje i opasne vrste majmuna. Znate šta, majmuni što ih više upoznajete, oni uopšte nisu slatki, oni uopšte nisu tako lepi i jaki su. Ono što sam ja naučila jeste da ako vođač opora je namiren i sve u redu, poprilično ste bezbedni. Oni vas love, oni sede na ogradi, ja sam bila okružena majmunima. To je stvarno nestvarna priča, ali on viri, gleda da li sam ostavila nešto od hrane, da može da uđe, da ukrade. Oni su, hoće da ti otmu nešto, znači ti njih ne zanimaš mnogo, ali zanima i hrana koju ti imaš. I mislim da se ljudi, nekad su ljudi neodgovorni, igraju se sa njima, oni stvarno mogu. Ja mislim da dnevno na Tajlandu ima jedna plaža gde se ljudi slikaju s majmunima, da dnevno ih ujede po jedan majmun, ali to svakako ne želiš da ti se desi kad si na odmoru. Da li oni to urade iz nekog revolta ili... Pa sigurno da mu nešto smeta. Ljudi, recimo, ja sam vidjela i na Baliju, u toj šumi majmuna, igraju se s njima, žele što atraktivniju fotografiju. Vidjela sam kako jedna mladunče ispada jednom turisti i mama je došla i izgrebala ga skroz, branila je svoje mladunče. Ja sam nekako uvek na strani životinje, jer mislim, ne treba da ih diraš, možeš da ih posmatraš nekako, ali da ne treba da ga iritiraš zbog dobre fotografije posebno. To nije prirodno prosto da se
trebamo ravnopravno ponašati i tolerantno prema svim životinjama. I oni su, što je isto interesantno, naprimjer, odeš nekad u džunglu i najviše majmuna ima tu gde je hrana. I oni su mudri, oni znaju šta, gde mogu da nađu hranu. Kod njih se sve svodi na hranu. Koja je najopasnija životinja koju ste videli? Koju sam videla? Pa dobro, leopard svakako. Da, krokodila je bilo puno... Da, krokodila deluju onako kao mirno u trenutku, a u stvari ja sam gledala neke snimke ovako po kanalima, da su oni jako brze životinje, jako krvoločne, da samo tako izgledaju mirno u stvari. Pa ja sam pitala toga vozača na Šrilanki koliko bi čovjek preživao ovde. On kaže, beli čovjek 10 minuta. A posebno krokodili, oni su maskirani, ti njega i ne vidiš u vodi, samo okice vire. Tako da je to... Ne znam, ja inače volim... Kada odeš negde da vidiš nešto što nije uobičajeno. Ali kažem, nekako s tim majmunima onda joj googlaš. Kao viš, aha, majmun, pa dobro. Da, da li bi mogli da živite, da li vidite tamo sebe da bi mogli da živite, da odete iz Srbije ili prosto samo jedan određeni period da budete pa da se opet vratite u Srbiju? Pa ja puno putujem, tako da ja kao da i ne živim u Srbiji. Kad se malo umorim Srbije, ja odem, tako da... A kada bi birala mesto gde bi živala, ja bi volila da živim u nekoj plaži, u nekom malom ostrvu, gde si okružen tako samo mirom i lepotom. A moram da kažem da sam sretala ljude, Špance neke, koji su kupili svoju plažu, tako da eto, to nije nemoguće. Znači, može se kupiti neki deo? Može, mislim da to sad nešto pravno može da se reguliše, da s nekim lokalcem nešto, ali ja sam upoznala Špance koji su iz Valencije, žive u Indoneziji, kupili su svoj deo plaže. Jako je teško stići do njih, a kad stignete onda vam se ne ide. Ali to su ljudi koji nemaju internet, to su ljudi koji nemaju televiziju, sve što im je zanimljivo, oni vide rone i okruženi su prirodom, džunglom. Dolaze im turisti, imaju neke svoje bungalove, ali kad takve ljude upoznate, da kažem, često sedimo u kancelariji i maštamo kako bih voljeli da odemo negde, ja pusto ostrvo, onda upoznaš ljude koji su to zaista uradili. Ima li neka zemlja, neki predeo gde niste bili? Pa ima, recimo Južna Amerika to bi volila, to je svakako. Južna Amerika, da. Kažu ovi svetski putnici, veliki putnici, čije ja mišljenje uvažavam da... Južna Amerika, fantazija. To je posebna kultura. Nekako... Svaka zemlja vratno za sebe. Jeste, Latino Amerika i taj deo. Da, posebno što se bavim fotografijom i uvek volim te neke žive boje i mogu da zamislim samo šta je tamo, ali ajde čekamo ovu koronu da prođe, da postane moguće da putujemo, da sada maštamo. Da, za kraj, recite mi, knjiga je u pripremi, o čemu se radi? Znači, radi se o tim ženama, o jednoj zbirci, u stvari, vaših putovanja, kako bih rekla. E, nije. Nije? Ja sam samo ubacila priče sa putovanja, ali zapravo je priča o jednoj ženi koja je rešila da... Knjiga se zove Spas lepih snova i ona je, posle niz loših stvari koje se desilo u životu, rešila da se seti šta je to želela kao devojčica i onda je krenula da ostvaruje... te svoje snove. I tu su putovanja i razne stvari, ronjenje, skakanje s padobranom i svašta. A kažem, ubacila sam tu svoje priče, sam zaista sretala ljude sa neverovatnim životnim pričama. I ono što posebno možda u ovo vreme, ja jedino što može da me oduševi u životu, osim životinja i prirode, jeste dobrota. I čitav jedan pasus, jedno poglavlje sam posvetila ljudima koji čine nešto dobro, bez ikakvog interesa, ali čine dobro za drugoga. I tako da ova knjiga je protkana raznim porukama i raznim idejama, ali ono što je suština jeste da spasimo lepe snove, svoje lepe snove. Da li i dalje mislite da dobrota bez ikakvog razloga postoji? Ja hoću da verujem da postoje. I da dobri ljudi postoje. Ja hoću da verujem i znate kako, nekad vam se u životu ništa vam ne ide i mislite da je sve crno, a onda se pojavi neko, eto, tek tako. I onda kažete, jao, pa jeste. Često su ti ljudi mnogo tiši, nećete ih možda sresti svaki dan ili na televiziji ili reklamama, ali verujem da ih ima. I ovi ljudi koji se meni javljaju, koji su čitali Košavu, dan danas se javljaju. Oni kažu, pošto ja tu isto potenciram dobrotu, po meni dobrota i skromnost su neka osnovna, vrhovna načela. Ali, kažem, sigurno ima takvih ljudi. Jeste, i dobro se dobrim vraća i nekako to je celo jedno kruženje energije. Možda ti ljudi, stekla sam utisak,
nisu nešto preterano u trenutku emotivni, ali delima dokazuju. Pa to je najvažnije. To je najbitnije. Možeš ti da pričaš šta god hoćeš ako ne. Ako delom ne dokažeš. Yes, yes. Jelena, hvala vam na ovom divnom razgovoru ovog ranog jutra. Hvala vama. I vama, naši dragi gledaoci, želim da vam jutro bude lepo i naravno činite dobra dela.